Pa dobro. Jedna izuzetno takmičarska utakmica bez neke preterane lepote na jednom teškom terenu koji je izuzetno neravan. S druge strane, Partizan je imao, po nekoj mojom mišljenju, par izglednijih prilika od Vojvodine koje je morao da iskoristi, jer u derbi utakmicama se ne dešavaju te prilike, nisu česte, ne dešavaju se tako često, tako da sve u svemu, da je Partizan možda iskoristio te prilike, odneo bi bodove, ovako nerešeno sigurno da ni mi ni Vojvodina možda nismo zadovoljni jer smo hteli prve utakmice da idemo na tri bode. Zvezdi ovo igra jer će sada razlika biti već ukoliko sutra oni pobede, ali dobro, ima još puno da se igra, tako da nije to još sve gotovo. Pa je jedna tvrda utakmica, sa dosta uloga, igralo se ovde opet, kažem, na tri boda, oprezno sa obe strane, imali smo neke šanse u prvom poluvremenu koje nismo iskoristili, drugo poluvreme smo krenuli opet, ne da kažem ofanzivno, ali oprezno, jer smo znali odakle nam preti opasnost za naš gol, ali uspevali smo neko da zaustavimo njihove napade, tako da možda i realan rezultat 0-0 ili možda povoljni da smo mi pobedili, ali možemo samo žalimo za ova dva boda.